Uđi se još. Če si? Šta ti se? Pa kad ste vidjeli ovo? Juče ujutro. Ukoliko? Pa mi smo vidjeli to oko pola 7 sati, razumiješ. Magla bila, kiša bila. Gledajte rukavica ti. Ej, ja ti tu imao ta žuta rukavica te i dole. Jesi našao što treba da nađeš? Dobro. Znaš, slučajno je li imala negdje država nekog para? Pa evo našao je, bilo je par, na ulo. Ne, nismo mi dalje... Ne, nismo mi htjeli dirati ništa dalje, alo. Znači sve što bi bilo nađeno, pretrešeno je da ljudi vide ima li šta ima. Imaš u dimljama smo mi složili onih stvari. Ma nema ništa Ma nema ništa što baš. Letala do ova truke da je bio orman, mi nismo. Nama je bila bitna mušto borba da iščupamo nju. Daj tu lopatu, da nabacimo u vodi, ba. Ej, ima još na lopatu, malo okrema.